Na vojnom aerodromu u Nišu dva pilota lovačke avijacije sedela su u svojim migovima 29 u stanju pripravnosti broj 1. Bili su spremni da polete čim dobiju naredbu iz komande. Vi sedite u tom mraku, niste sigurni šta će da bude. Dosta napeta situacija, znači onako jedna neizvesnost. Kaponiri sa avionima udaljeni su od kontrole letenja. Dragan Ilić, koji je trebalo da krene prvi, ugledao je na svoje zaprepašćenje avion Ilja Arizanova kako poleće. Veza između nas i tog dela gde se nalazio telefon bila je preko Motorola. Motorola koji je imao tehničar na mom avionu nije bila ispravna, tako da oni mene nisu mogli da dozovu i da mi daju signal za poletanje. Pa sam ja odlučio da ja poletim kao prvi, a ako se dobije signal za još jedno poletanje, onda da on ide kao drugi. Tehničar iz operativnog centra sa naređenjem za poletanje dotrčao je do Ilića. Oba pilota u avionima koji su još 1996. morali da prođu generalni remont, krenuli su na borbeni zadatak. Tokom voženja otkazao mi je radar, znači. Nisam ni na jednom kanalu unapred dogovornik, znači mogu ni sa kim da se čuje. Na tom avionu konkretno je bio i neispravan nosač rakete R-70. Na migu Arizanova nije radio ni uređaj koji upozorava pilota da li je na nišanu neprijatelja. Ilića u međuvremenu sa zemlje navode na ciljeve. Prva dva cilja su bile krstareće rakete na visinama 75 i 100 metara i nekim daljinama od 90 do 12 km. Zadnji cilj je bio na 10.000 metara i da penjem na 4.500 metara. Znači čim je 10.000 metara meni je bilo jasno da je to osnovna grupa aviona. Arizanov je uspeo da ugleda avion u daljini. Zbog malog radarskog odraza smatrao je da je u pitanju F-117A. Krenuo je u napad. Bio sam bočno od tog aviona, ali sam išao direktno prema njemu. Znači on je meni bio u nišonskom staklu. A onda su oba jugoslovenska pilota pogođena. Ogromna eksplozija, zaneo se avion, zabacio u levu stranu i krenuo da pada u nekoj levoj spirali. Najbliže je vatrometu i proletite kroz eksploziju u trenutku kada vatromet taj eksplodira, u trenutku se osjeti temperatura i tu je kraj. Iliću je uspelo da sa oštećenim migom sleti na niški aerodrom. Arizanov je bio prinuđen da iskoči. Povukao je ručicu za katapultiranje i izleteo sa sedištem iz aviona. Sedište se moje ispravilo u taj neki normalan položaj, još uvijek sam sedeo u njemu, kada sam video svoj avion ispred sebe, jer je on bio možda na nekih 100 metara ispred mene i onda sam primetio da gori kompletan avion. Arizanov se padobranom spustio negde na području Drenice, koju je kontrolisala Oslobodilačka vojska Kosova. U nameri da izbegne zarobljavanje, oprezno je krenuo prema prištinskom aerodromu. Bilo je dosta pucnjeve te noći, slavilo se tamo što je počelo bombardovanje, pa dosta laveža pasa i onda u takvim uslovima ne možete uvek da se krećete pravcem kojim treba, nego malo severno, malo istočno, malo južno. Uglavnom izbegavate te neka naseljena mesta. Niko u tim trenucima nije znao gde je oboreni pilot lovačke avijacije. Od mog sletanja pa sve do, da kažem, ujutru, neki 3-4 sata, bio je traganje za Arizanovim, prikupljanje informacija, pokušavanje da se organizuje služba traganja, što je u tim trenucima stvarno bilo jako teško. Naša sredstva ne omogućavaju noću da se traga. Arizanov je proveo dan krijući se po šumarcima od Oslobodilačke vojske Kosova. Sledeće noći prešao je Dreničku kotlinu i samu reku Drenicu. Opet je bila voda duboka, znači meni negde do grudi, uspeo sam nekako da pređem, strahovito je hladna bila voda. S druge strane se izvučem to iz nekog tog blata, obučem se i praktično sad od tog trenutka dalje mi je bilo mnogo lakše da se krećem, zato što više nije bilo naseljenih mesta. Pilot je hodao celu noć. Ujutru je iznenada naleteo na pripadnika OVK. Bacio se preko nekog žbuna, pritom počeo da skida pušku sa ramena i pao iza tog žbuna i sad ja više nisam video. Ja sam isto tako, da bih izvadio pištolj, bacio bio kacigu koju sam nosio sve vreme dotle i pošto njega više ne vidim, ja krenem da bežim na drugu stranu. Čim je stigao na vojni aerodrom u Prištini, Arizanov se javio komandantu Gvozdenu Uroševiću. Zakucam na vrata, uđem kad sedi tu on i njegov
zamenik i oni onako iznenađeno kažu kao Iljo, otkud ti? Eto, to je bilo sad priča da oni uopšte nisu imali informaciju da sam ja tu leteo negde u njihovom reonu, da sam oboren, znači nije pokrenuta nikakva akcija nekog spašavanja. Po nekim njihovim informacijama oni su čuli da sam možda oboren iznad Kule ovde u Vojvodini. Pored Ilića i Arizanova, protiv aviona NATO pakta poleteli su 24. marta 1999. i drugi piloti lovačke avijacije. Uočen je poletao i sletao je na aerodrom u Surčinu, znači. Pošto je pista tokom njegovog leta bila oštećena na Batajnici, on je mogao da se vrati nazad. Nikolić Nebojša je poletao takođe sa aerodroma Batajnica, on je oboren oko Titela. Sa aerodroma Ponikve poletao je Milutinović Predrag i on je oboren iznad Jastrevca. Normalno je doskočio bez posledica i on i kolega Nikolić koji takođe kod Titela oboren i brzo su našli ih i nisu imali zdravstvenih problema. Dva pilota izgubila su život na borbenom zadatku. Zoran Radosavljević Pavo i komandant lovačkog puka Milenko Pavlović. Pavo je u stvari u sedištu nađen. Tako da on je najverovatnije uopšte ni skočio, nego je samo sedište ispalo ovako. Znači, ne znam tačno u kojoj poziciji, ali uglavnom on nije ni imao priliku uopšte da iskoči, najverovatnije. I nastradao je posle komandant puka u Valjevu, isto sasređenim dejstvom svih snaga, svojih i tuđih. Protivnici dotrajale eskadrile MiG-ova 29 lovačke avijacije Vojske Jugoslavije bili su savremeniji i neuporedivo brojniji avioni NATO-a. Da li su u ovakvim okolnostima jugoslovenski piloti uopšte trebali da polete? Ako si imao tu prednost da letiš na nečemu što je prelepo, što je preskupo, što radi vrlo malo ljudi, ne samo kod nas nego i u svetu, onda nema šta da razmišljaš kada moraš da ga upotrebiš stvarno. Bez obzira znači na stanje tehnike i na sve, mi smo imali neku obavezu i moralnu i svaku drugu, znači da poletimo i da pokušamo nešto da napravimo. Bilo kakvo poletanje lovačke avijacije, bez obzira na odnos snaga, neprijatelj će, ako ne može da ga zaustavi, ono će makar malo da ga ometa. Računate možda ćete nešto da uradite, da obavite zadatak, da možda oborite neki neprijateljski avion. Lovačka avijacija je za to namenjena. Druga je priča da li je imalo smisla dolaziti u sukob sa takvim odnosom snaga. Znači, to su dve sasvim različite stvari. Naša poletanja su se svela na to da smo ili oboreni, ili su avioni oštećeni, ili par kolega što je imalo sreću da poleti pa da se vrati, ali bez nekog efekta, znači bez uspeha.